Ti ozbiljno? Da. Da. Dobro, probudit ćeš neke osobe koje ne bi trebalo. Ne bi trebalo njim da me budi u 8:30. Pa napravi mi foru, šta sad? Pa kako je fora? Sad ću ja da pravim fore. Sad ću ja da pravim fore. Ne, neću te, bra, hvala. Ne mogu, majke. Pa sam jučer pizzu, a danas to... Neću se ja zezati sa mojim spavanjem. Ovo je neka bude sve. Sve na crno. Evo, vidi, sad se ja zezam, sad se ja zezam. Ja? Da. Pa oni su krivi što su me probudili. Oni su krivi što su me probudili. Da, ali nisu oni mene, razumeš? Pa dobro. Ti. Šta ću ja? Šta trebam ja? Gle, a sad ja, lančana reakcija, ja treba tebe sad. Ja nisam ništa o tom kriva. Šta mene sad? Oni su me probudili. Jedan da, a mene si ti, mene si ti. Mene nisu oni, mene si ti. Kapiraš? Pa ja te ne bi ako me oni ne bi. Ja sad ne bi ako me oni ne bi. Ja te ne bi ako me oni ne bi. Ja ti pričam o lancu. Ja te oni ne bi. Ali obavezno mora oprana šeta. Znači, zbog zvuka. Da. I što to radiš, ali bez zezanja sad? Šta je bez zezanja? Blamiraš se tu, brate. Kao riba, ovo, ona, a tu lupa u šerbu. A ti se ništa ne blamira. U šta, ja imam se... Što je lupam u šerbu? Hoćeš da budeš zvezda, neka lupaš u šerpu po kući, jebote. Znači, zamisli, ko do Bošar, ono, u onim filmovima partizanskim. Čujte i počujte, idi do Bošar. Da lupa u šerpu, bro. Dalila! Buđen je Dalila! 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 Šta gledate? Znači, kakav prizor. To ti je dobro za CV. Daj da te Tara vodi na lanca. Nema velja, bolje to nego ovo CV sa šerpom do Bošara. Ne ide ti baš ovo, pa ne. Djaba ti kad ima čepiće. Do Bošar, vidi. Dobit ćeš poserijaliti ulogu u partizanskom filmu Gomiš do Bošara. Jo, ona ha ha, baš fora. Pokuša da napravi nešto. Evo, normal. Se me ti budila u 8:30. Budila si me ti u 8:30. Pola devet. Budila si me ti u 8:30. Budila si me ti u 8:30. Ti i Lux i car. Ti i... U 8:30. Zvali me, kurac me zvali. Zvali me, kurac me zvali. Zvali me, kurac me zvali. Misliš zanimljivo to? Ti misliš zanimljivo? Ho, ho, ho. Skopio, ho, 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 0-9, ha, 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 baš smešno, baš smešno, baš smešno, baš smešno. Eros, Eros, Versace Eros, pokazat ću ti. Pa jesi. Pa prula kurac, vidiš kakav je krevet od ove male. Šta ću ja da perem, ne zaslužuje da perem. Ti štrok.
Da. Ima masnoć. Dobro. Ja ću te sad budu za kap i popodne i navečer. Sad naredna tri dana neš spavit. A kad budeš išla po terapiju stvarno na kapi, onda ću te trknut rukom tu tableticu da ti ispadne iz ruke i svrbit ću je nogom. Neću popodne. Dobro. I vidit ćeš naredna tri dana kako ti je tetut i onda torbo. Okej, okay, zabavat ćemo se. Ajde, može. Zabavat ćemo se onda. Može. Budale jedne. Evo, vos... Budite u pola devet, ljudi, da vas nije sramota. Da vas nije sramota. Ajde, da te nije sramota. Da te nije sramota. Budiš me u pola devet. Ja te nisam tako, nisam te zvao. Ha, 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 smio sam ti. Denise, imam jedno pitanje. Kako ovo masnoću po mom krevetu? Pa to je Dalila bacila što je. Pa nije, ti si držala u ruci. Možeš samo, ja ću skinem ovu organsku navuku, možeš ti samo da mi opereš, bilo bi okej. Okay. Ne mogu. Niko od njih Dalila. Pa dobro, okej, okay, onda ću ja dozvijem da postim šerpu u celom krevetu. Bez ikakvih problema i to ću odmah sada uradim. Zato što nije u redu da mi ne opereš nešto što si prosila po mom krevetu. Ona je bacila šerpu iz moje ruke. Ali ti si tako da nisi držala šerpu, ne bi došla do toga. Ali ona ako me ne bi budila. Pa dobro, ja nemam problem s tim. Ja ću sad uzmem samo da bacim na tvoju krevet masnoću. Ja sam samo tražila da mi opereš nešto što si ti prosila, a te ne bi girala. Nisam ja prosula, kaži da Lili. Nisam ama ti si ženo došla sa šerpom kod mog krevete, jel ti kapiraš? Za tvoju poslje. Nisam na toj ti nego na Dalili. Ti si ta koja je došla sa šerpom kod mog... Nisam na toj nego na Dalili. Ama na moj nisam krevet! Na dobro, dođi da vidiš, dođi da vidiš. Nisam na toj nego na Dalili. Ja ću tebi da prostavim osnoću po kreveti bez problema. Ona je bacila. Ja sam ti rekla. Ona je bacila. Ti operi moju posteljinu i problema biti neće, pošto je po mojoj posteljini prostor... Ne vići me ovdje na uvo. Ja ću ti vikat na uvo i prostor ću ti na krevet, rekla sam ti već, bez ikakvih problema. Sad, nema veze, ti završi sa šerpom, sva ću da uzmem da je prostor na tvojoj krevet. Samo da znaš. Ne zanima me, da uzmeš da opereš, ja ti ne bih prosula, pošto si bezobrazna i neću... Ja bezobrazna! Da! Ja bezobrazna! Da, i ja ću ti pokazati koliko ja mogu da budem bezobrazna. Sad ćeš u to da se uvjeriš. Uzmi, operi, problema neće biti, jer ja da ispaštam zbog vaših problema, ja neću, to odmah da znaš. Kaži da Lili, ona je bacila. Rekla sam ti, mala, kaži da Lili! Ti dobit ćeš masnoću po krevetu kao što sam ja dobila. Kaži tako da Lili! Rekla sam ti šta sam imala, ti da nisi dozvala sa šerpom kod mog kreveta, ta šerpa ne bi završila na moj krevet. Tako. Rekla sam ti fino, operi je i ja i ti se nećemo svađati. Jel ti jasno? Ti nećeš da je opereš pa će biti problem. Jel ti jasno? Nema ti više ni kapija ni terapija. Zapamti sad to, šerpu, a to će pa ti biti ubistvo u reality. Znači, si čitala tu knjigu ubistvo u reality? Ej, kad izađeš odavde pročitaj, bit će slična svom ponašanju ovdje. Jako, jako slično. Jebim li ti. Nema više. Jebim li ti pleme ono što... Nema, to ti je, tebi je to kraj. Pazi, nju neko probudio i sad šou. Pa da, nemojte da me budite. Ej, druže, 10 električara ovdje mijenja klime, ovo je probudio. Ej, kapija i ona sad frku jebim, radi kao. Jebim li ti. Daj, ti normalno. Hoćeš da mi opereš i nećemo ti. Tako, postupi ti, ja neću imati problema. Inače bi sad dobila šefu u krevetu, znaš kako i to mokruma. Pa da, pa nemojte da me budite u pola devet, vi spavate do pet popodne, onda se smijete, ha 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 ha. Ha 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 ha. Nećeš spavat nikam. Ha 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 ha. Nećeš spavat nikam. Ha ha ha. Nikam. Ovo, budit ću ja vas. Vidje ovo, nema čepova, nema više maske za oči i nema terapije. Vidjet ćemo. E onda ćeš da spavaš, onda ćeš da spavaš. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. A nema ni te torbice u golina. Aj. Vidiš šta si radila? Mene boli uvo, ti mene možeš budi 100.000 puta, ja mogu da spavam do 7, 8. Ma šta ti onda smeta kad se te sam... Šta ti onda smeta? Da dođeš da mi lupaš šerpom na glavom da skačem u ovdje. Šta ti onda smeta? Šta ti onda smeta? Šta ti onda smeta? Nenormalna. Šta ti onda smeta? Alo. Šta ti onda smeta? Krug. Šta ti onda smeta? Kao ona mala iz TV-a. Šta ti onda smeta? Odgovori mi šta ti onda smeta. Nemaš pravo da... Nemate vi pravo da mi se onda smijete u pola devet, zovete me na kapiju. Nemamo pravo da se smijemo. Nemamo pravo da se... Da me zajebala! Jel ti čovjek šta pričaš? Da me zajebala! Nemamo pravo da se smijemo. Součestovali ste. U čemu? Sprdanju, da mi budi u pola devet. I šta? Da, nemate pravo. Nemamo pravo da se smijemo. Što je tebe Luk zvao da ideš na kapi.
Vi ste sol časovali u tom. No, nam upravo da smijemo, no, čuši što priča. Nemaš nekog soka, nemaš. Šta je tebi, ženo? Šta je tebi? Šta je tebi, tebi, kogod nešto malo nek ti nekde mi izlaziš ti pod podom oni. Koji ti kurac u reality si došla, razumiš? Ja sad Deniska spavam. Evo, ja mogu isto da ti kažem. Stani, ja sad spavam, ja budem budan 10-11 minuta. Ali nikad se neće ustati derat vama, ej, šta radite, šta vičete, šta ne vičete ovo. Ma da mi nekad smeta, smeta mi muzika, sad spavam. Evo ti si mene sad digla, ja ću se najnormalnije dignuti, ustaću se sad, neću više spavati. A dobro, ti možeš da spavaš cijel dan. Super, još bolje da si me probudio. Ti možeš da spavaš cijel dan. Ne mogu. Ja ne mogu. A ne mogu. I da me budite u pola devet ujutro, to je bezobrazno. Večerašnja emisija od 10 do 5, kad dođe ti češeš pičku. Razumiješ, tebe niko ne pita ni kad se izjebeš nasred garderobera, popučiš kurac na se WC-a nekome. Razumiješ? Hvala Bogu. A ja sad kad tebi kažem. Bilo šta ružno, ja večeras na novinarima, sat vremena moram pričati o tome. A, jadni, a ti možeš da te raščepi neko na se garderobera i da te niko ništa ne pita. E, hvala Bogu. Da kažu ha ha ha, razumiješ? Ha ha ha. E, da, vidiš, to i... je razlika velika. Tako da ti večeras možeš da kunjaš za stolom i da pročešeš pičku, a ja ne mogu. Ja u 10 navečer moram biti na nogama. Ako tebi sad jebe mamu, razumiješ? A ti si mene sad probudila, ja nemam problem s tim, ja ću se ustaviti. Mi smo samo smijali tome što te čovjek probudio za na kapiju. Pa da. A ti ako si bezobrazna, ja večeras mogu doći na kapiju, da ti napravim jednu zatvorsku foru kad primiš terapiju, da ti trknem ruku i razmrvim ju nogom. Da ju ne popiješ. A onda da te probudim. A onda da ludiš, a onda za 20 sati da te izvedu u ludnice. A onda, sad ti kajem lijepo jer si mi draga i simpatična, a onda da ti pokažem šta je reality. I onda ti pokažem za 2 dana di si. Znaš di si? U ludnici. Dobre. A ja ti nisam čaprička, mene ne možeš obogaljiti. Ako ti ne idem niz lako. Mene ćeš pogoditi šakom u glavu, ja ću ti se smijati. Kontaš? Kapiši? Zašto bi od tebe? Kapiraš? To je to. Neću ni samo razmisli ono što, o čemu si, što sam ti sad ispričao, provrti malo u glavi, bit će ti sve jasno. Nemojte da to radite u pola devet. Samo ti malo razmisli sad na ono što se ti ja ispričaju. Nemojte da radite. Vjerujem, bit će ti sve draga jasno. Vjerujem. A ja nemam problem sada da me probudiš. Ja nemam problem da ne spavam. Ja znam di sam ja došao. Razumiješ? Kontaš? Meni sad ti da okreneš krevet naopako. Da ovaj se s ovim tuče, da ovaj vrišti, da ovaj plače. Ja znam di sam. Zašto takva reakcija onda? Koja reakcija? Ti si došla i mene uzela za nogu, ja tebe nisam probudio jutros. Tebe je Lux rekao, ej Kapi, ja se nasmio kad se počela derat. Šta se ne smijem smijat? Šta da uzmem jastuk i naguran usta da se ne smijem? Ja se ne smijem sprdati, ali ja tebi sad branim da se ti smiješ meni, sprdaš ovdje, hodaš po sobi, pjevaš, bilo šta radiš. A ne možeš me uzeti za nogu i drmat me. Nemo te da... Zezate u pola. A šta da se ne smijem, da ne živim, da ne dišem?